rekli, ali mislim da nije uredno, da su trebali biti danas ovdje, ili njihovi predstavnici, ili neko i da ponude to javno pri svima i da znamo da je to to. Jer u konačnici možda od tog dogovora ništa neće ni biti. Možda je to samo kupovanje na vremenu. Hvala.